kakvu energiju i atmosferu nosi Zumba, imamo prilike da vidimo u Darosavi. Razgovaramo sa Katarinom Jovanović, koja je instruktorka Zumba iz Aranđelovca i organizator ovog događaja. Vidimo puno učesnika. Imamo, ja se nisam nadala ovolikom broju učesnika, ali mi je veoma drago zbog toga, naročito što je u mestu u kom sam rođena, u kome živim, evo po treći put za redom, znači 3 godine uzastopno pravi master klas ovoga puta u Darosavi, tako da je moje srce puno i veoma sam srećna zbog svih njih koji sada đuskaju tamo i prave takvu atmosferu kakva je, tako da sam stvarno presrećna i prezadovoljna. Da, već se održavali ranije, vidimo po pokretima, svi su prilično spretni i naučili šta treba da rade. Da. Jednom kada dođete na Zumba čas, verujte mi, zaljubite se u pokrete, zaljubite se u instruktora, u njegove pokrete, malo po malo oni sami to kažu, ja to ne mogu, to nije za mene, ali posle već nekoliko treninga to je već druga priča. Osim dobre energije, koje sve benefite donosi bavljanje Zumbom? Pre svega dobro raspoloženje. Svi mi živimo u takvom vremenu da smo i neraspoloženi, iscrpljeni, i posao, i deca, i svakodnevnice. Za tih sat vremena nismo ni majke, ni žene, ni radnici, mi smo Beyoncé, Shakira, mi imamo svoj svet, svoju muziku, bukvalno eto, ta 3 sata u nedelju su samo naši. Energična je muzika, energični su pokreti, koliko to doprinosi opštoj kondiciji i dobrom zdravlju? Pre svega Zumba je jedan veoma jak kardio trening. Ja imam, na primer, jednu vežbačicu koja je imala problema sa srcem i koja se sada mnogo bolje osjeća. Steče se kondicija, elastičniji ste, pre svega kada već naviknete, kada naviknete na pokrete, na sve, već se tope i kilogram i sve to polako leže na svoje i evo, vidjeli ste iz priloženog kako to izgleda i svi su nasmejani, srećni, znojavi do duše i umorni, ali su srećni. Za sve zainteresovane koji do sada nisu, a želeli bi da probaju Zumbu, kako mogu da vas pronađu? Ja držim treningi u karate klubu Aranđelovac. Utorkom, četvrtkom i subotom od 8 časova, tako da evo možete doći i pridružiti se, vidjeti kako to izgleda i ovdje i na treningu, tako da izvolite.